Tovino putovanje. Tovito je život bio težak. On je bio spreman da odmah umre, pa je i molio Boga za to. Jednom je pozvao svog sina Toviju i rekao mu: ja sam star i neću još dugo živjeti. Poslušaj me i zapamti ovo što ću ti reći. On je sinu zaveštao da bude dobar i pošten, da ne vređa siromahe, da se brine o majci, da se moli Bogu. Sve ću to ispuniti, odgovorio je Tovija. Sve ću to izvršiti i potrudit ću se da budem pošten i dobar. Ne tuguj, sine moj, rekao je Tovit, što smo sada siromašni. Ja sam mnogo novaca dao na čuvanje jednom čoveku, Gavailu. On živi daleko odavde u Midiji. Pronađi čoveka koji zna put do tamo i neka te on prati. Uzmi naš novac i vrati se kući, pa više nećemo živjeti u ovakvoj nemaštini. Tovija je uskoro našao saputnika koji se zvao Azarija. Dogovorili su se, pripremili za put i počeli da se opraštaju. Ana, Tovina majka, gorko je plakala. Nikada se nije odvajala od sina, sada ga prati na tako dalek put. Mladi ljudi su krenuli na put, a za njima je trčkarao jedan psić koji je silno voleo Toviju. Uveče su stigli do rijeke Tigar. Tovija je bio veoma umoran i poželeo je da se okupa, ali čim je kročio u vodu, odatle je iskočila ogromna riba. Razjapila usta i bacila se na Toviju. Tovija se uplaši i povikao, ali mu je saputnik rekao da se ne plaši, nego da uhvati ribu. Tovija je prikupio snagu, dograbio ribu rukama i izvukao je na obalu. Uzmi nož i očisti ribu, posavjetovao je saputnik Toviju. Samo srce žuči, jetru ne bacaj, treba će nam. Tovija je ribu očistio od iznutrica, ali je srce, žuči, jetru sakrio u torbu. Ribu su pak ispekli i pojeli. S našim putnicima bio je sam Bog i on ih je čuvao.